važi za jednu od najlepših glumica sa naših prostora. Igrala je u italijanskim, ali hollywoodskim filmskim ostvarenjima, a do skoro smo je pratili u ulozi Dese u seriji Popadija. Gošća 150 minute, Nina Seničar, dobro ti meni došla. Hvala, bolje te našla. I to nije napisano u najavi, ali nas Dese znamo još iz gimnazije, zajedno smo išle. Znači, ne znaš koliko mi je drago što se zato sad našla ovde, posle koliko godina, bolje da ne govorimo koliko je godina. Pa kažem, mislim, ono to je mali svet. Evo, srećemo se sada posle 15-20. Nema veze. Desetak. Ali nećemo. Desetak. Ali rekla sam u najavi da važi za jednu od najlepših glumica. Koliko ti to imponuje? I da li ti to uopšte bitno? Možda kad sam bila mlađa, sad ne. Sad ne. Dolaze mlađe generacije, mislim da je to... Sad su neke druge vrednosti. Druge vrednosti. Nikad to na meni nešto nije bilo jako bitno, ali sad definitivno manje. A da, pa znaš i sama... Što kaže, koja li je tajna? Tvoje linije? Ali dobro, negde, ja kažem, kada govorimo o tom nekom samorazvoju i kad polazim od sebe, gde sam bila pre 15 godina i sada, koliko je važno da kažem ta neka i unutrašnja i spoljašnja lepota, rad na sebi. U svakom smislu te reči, je li tako? Tako je. Rad na sebi je jako, jako bitan i kroz život nekako prolaziš, kroz neke uspone i padove, to je prosto nemoguće da ne prolaziš i samim tim po meni je samo najbitnije da naučiš iz svojih grešaka i da naučiš iz svih nekih loših momenata, da onda kad je neki dobar moment i pozitivan, da onda zaista uživaš u tome. Kao što si uživala između ostalog jedna od tvojih iskustava, jeste uloga Dese u Popadiji. Moram da te ispravim, Desa. Desa, izvinjavam se. Ove, zato što to Desa... Tako britka na jeziku u seriji. Jeste, pa to je jedna od desenih replika u seriji. Ona stalno ispravlja ljude da nije Desa, nego Desa, jer neće da se zna da se ona u stvari zove Desanka. Tako da uloga Dese mi je bila jedna od najlepših iskustava, definitivno, a sigurno prošle godine najlepše neko poslovno iskustvo, zaista sam uživala. Ti si uživala od momenta kad si dobila scenarij, ali tako? Šta je to što ti se dopalo kada si pročitala? Pa dopalo mi se koliko je kompleksno napisana Desa, kao i svi drugi likovi u seriji, ali Desa pogotovo, valjda ja sam čitala isključivo zbog te uloge i nekako, to sam rekla i prošli put, imamo jako puno zajedničkih osobina, naravno ne sve, ali zaista jako puno i negde u scenariju se čak i spominja kako je na Škorpiju horoskopu, jako, jo, pa to sam ja. To sam rekla i pre i ponovit ću, nisam nikada glumila, nikada nisam imala ulogu koja je toliko slična meni kao Desa. Pa dobro, jeste, za one gledalce koji, eto, još ne znaju, ti si nekako koje karijeru gradio inostranstvu. I evo sad kada poredimo te tvoje stvari, odnosno sastavni deo tvoje karijere, ti si se oprobala i na modnoj pisti, i kao glumica, i kao voditeljka. Ajde kažem, u čemu najviše uživaš? Ja podjednako volim i glumu i voditeljstvu. Poslednjih 10 godina sam se potpuno posvetila glumi, u stvari više od 10 godina, ali ti kao voditeljka znaš koliko je i voditeljski posao divan. Jeste. Kad pitaju kao da li si u ulozi gosta, da li ti to više leži ili u ulozi voditelja, uvijek kažeš meni to sve javni nastup. Tako da ja ležem i volim to. I to kažem bez ikakvih problema. Ja odbijam da, ono kao kad mi pitaju, pa dobro, si ti voditeljka ili glumica, zašto bih birala? Ja sam javno lice. Pa dobro, mislim, sad ima raznih javnih lica, pa ne bi baš tako, ali i za jedno i drugo je potrebno jako puno iskustva, potpuno različito. Kao da porediš fudbalera i košarkaša, jeste lopta u pitanju, ali kako da kažem, potpuno drugačija tehnika. Možda jedna stvar koja je u tvom poslu malo teža je to što šta god ti kažeš si ti. Ja kad nešto lupim kao Desa, ja se krijem iza moje uloge, iza mog karaktera, ti šta god kažeš, si ti svojim imenom i prezimenom. I to je možda malo veći rizik biti voditelj. Ali javna scena svakako da, i u javnoj sceni prosto ono, ako ćemo da se bavimo tim poslom, moram zaista u tome i da uživamo. Nego da se vratimo mi na Popadiju. Ono što mi znamo jeste da se snima nastavak serije, da li se raduješ? Jako se radujem, polako se psihički i fizički pripremam. Nastavljamo da snimamo na leto. Ne smem puno da otkrivam. Aba nešto. Snimamo duplo više nego prošle godine. Znači, biće nas dugo i puno. I ono što smem da kažem je da nastavljamo 2 nedelje posle završetka prve sezone. Znači, priča se praktično nastavlja odmah. Ko je gledao zna šta se desilo u poslednjoj sceni poslednje epizode. Desa je saznala da je u drugom stanju. I, znači, nastavljamo drugu sezonu 2 nedelje posle toga. Tako da, praktično...
Rekla si, biće više posla i sama kažeš izazovno. I ti kao neko, ti živiš u inostranstvu, tako, i zbog obaveza dolaziš ovde. Kako ćeš uspeti, ja da kažem, da uskladiš sve to? Da li ćeš imati vremena za predah? Ne, neću imati. Ne, znam da neću imati vremena za predah, tako da, ali ja volim to, meni je to sve super i bitno je da se radi i pogotovo na takvom projektu koji zaista volim. Imamo fenomenalnu ekipu i biće naporno, ali svi jedva čekamo. Mislim, ti kažeš ja volim to. To jeste zapravo najbolji odgovor na to pitanje. Kad mene pitaju da ti naporno, ja kažem, može da bude naporno, nekad je ovako i nekad je onako, ali kad radiš ono što voliš, onda mislim, ništa ti ne predstavlja problem. Pogotovo, dobro, ti si se ostvarila i kao majka i isto i ja kao majka, sve možeš da uskladiš, je li tako? Tu nema šta. Šta je, na primjer, ono što si ti, s obzirom na to da si dugo u inostranstvu, šta je ono što si sa sobom odavde ponela u inostranstvu i šta je ono što voliš da ističaš i da li uopšte bilo šta ističaš, a šta je ono što si iz inostranstva donela ovde u Srbiju? Pa, iz Srbije sam sigurno ponela neke osnovne životne vrednosti, uverenja, kulturu, poglede na svet, a u inostranstvu sam naučila, jednostavno sam uvidela neku veću sliku svega i nekako su mi se jako otvorili vidici i razmišljanja i shvatila sam kako... Šta je to što je tamo drugačije? Da li to neka širina, ajde da kažem, ili ta neka sloboda veća ili... Pa mislim, zavisi kako živiš... Raznolikost. Ti u bilo kojoj zemlji možeš da živiš u nekom svom svetu i u nekom, jel, možeš da imaš neka veća razmišljanja. Tako da ne bih nešto puno poredila, mislim da jako zavisi od pojedinca, ali hvala Bogu, prošle su 90. Prošle je onaj pakao kad nismo mogli da izađemo iz zemlje i sad svako može da putuje i da širi vidike i da studira u inostranstvu i da uči i da dobija stipendije i da radi po celom svetu. Nekako, mislim da je sve postalo mnogo više globalno. Sad sam pitanja da li to neko želi ili ne želi. Ti želiš. Ja ti želim puno sreću u tvom daljem radu i evo radujemo se novim serijama, da kažem, Popadio koji će se emitovati na televiziji Prva i hvala ti najlepše što si bila gošća 150 minuta. Hvala vama i vidimo se uskoro.